Moj stav prema životu je takav da prosto smatram da ne može da postoji neka podela među polovima ili kako god se to zvalo, da neko bude nadređen, a neko podređen, da neko bude vekovima nadređen, a neko podređen i da se to prihvata kao nešto što je normalno. To po meni nije normalno, ja jednostavno smatram da svaka vrsta jednakosti mora da bude prisutna u svakom društvu, od najmanjeg do najvećeg i od najbogatijeg do najsiromašnijeg. Dobrodošli. Još jedna iskrena priča, ovoga puta dosta drugačija. Govorit ćemo o svima nama, o našim životima, o našim ćutanjima, o našim greškama, našim zabludama i sve to nekako u cilju poboljšanja života svih nas. Večera sa mnom u studiju iskreno o raznim fenomenima društva, o raznim borbama ovoga društva i šire, gospođa Vesna Stanojević, koordinatorka Sigurnih kuća. Dobrodošli. Hvala lepo. Počeli smo jednom vašom rečenicom, s više rečenica koje su negde okosnica vaše borbe, ali kada kažemo reč iskreno, kada kažemo iskren nastup u medijima, iskren govor, šta za vas predstavlja, dakle, taj iskreni izlazak u javnost? Pa pitanje je uopšte šta je iskrenost? Generalno kao pojam i generalno kao stvarno nešto o čemu može da se diskutuje. Ono što je za mene iskreno možda za vas neće biti. Uvek postoji ta mogućnost da sumnjate u nečiju iskrenost. Ali ono što je meni bitno, to je istina. Ja uvek smatram da istina i iskrenost su nešto što je vrlo blisko. I da je to nešto što se negde u nekim situacijama poklapa. Prema tome, ako govorimo istinu, onda smo u isto vreme iskreni. Ali naravno, istina može da se zaobiđe iz mnogo mnogih razloga. Prema tome, vrlo se često istina ne govori upravo na način na koji mi to očekujemo, zato što se nešto krije ili mora da se sakrije ili prosto nije momenat da se o tome priča. Tako da, mislim da je, kad govorimo o iskrenosti, mnogo je važno da znamo da to što mi pričamo može da ima neku težinu i da jednostavno sa druge strane nekom svojom iskrenošću ili nekom svojom istinom ne povredimo druge ljude. To je za mene nešto što je jako bitno i o čemu mislim da svi moramo da vodimo račun. A opet sa druge strane moramo iznositi neke činjenice i moramo biti iskreni u ovom društvu. I koliko dugo već vaša iskrena borba za, dakle, protiv nasilja traje u ovom društvu, u ovoj zemlji? Pa traje mnogo dugo. Ja se, naravno, ja ću reći od 1992. godine, a ne bih htjela da sabiram te godine jer se ja uplašim od toga. Kada kažemo broj, da. Od te cifre, da, da, da. 1992. godine sam počela da radim na SOS telefonu u Beogradu, koji je osnovan 1990. Znači, kako ste krenuli uopšte ka SOS telefonu? Pa prosto sam u bazaru, evo, konkretno, videla jedan članak u kome se pozivaju žene koje hoće da volontiraju i da pomognu i da, ne znam, to se tad radilo u Domu omladine i to, na primjer, od 5 popodne kad svi iz Doma omladine koji rade ode u kući, pa onda ostane jedan telefon koji je više bio neispravan nego ispravan i gde smo, eto, mi dežurali. Ja sam otišla na tu instruktažu ili obuku, kako hoćete, i nekako ovo čemu sam inače govorila, znači ta neka neravnopravnost, to nešto, ta neka potreba dokazivanja, ta stalno neka situacija u kojoj je neko, sad govorit ćemo o ženama naravno, ali govorim sad generalno i o manjinskim grupama i o svemu, gde je neko podređen, a neko je nadređen, gde neko ko je nadređen ima pravo da odlučuje o nekom drugom. To je meni prosto nepojmljivo. Ja ne mogu da prihvatim takav način razmišljanja. Šta znači da ja sad mogu da kažem, e, ti ćeš to i to, ili ti si takav i takav. I to se smatra merodavnim. Ja nisam merodavna da procenjujem druge ljude, prosto zato što ne imam tu vrstu ni kompetencija, ni mogućnosti. Prema tome, prosto sam smatrala da, pogotovo kad sam prošla tu instruktažu i kako je bilo onako simpatičan jedne grupe, potpuno žena koje su bile vrlo, vrlo različite, sa različitim, naravno, i shvatanjima, i poimanjima, i životima, i tako dalje, i tako dalje. Onda sam počela da dežuram na tom telefonu i pazite, u to vreme, znači, ja govorim o 92. a to je verovatno bilo i u početku, žene su se javljale na taj telefon i tražile pomoć i pričale svoje priče još onda o problemima, nasilje u porodici, o problemima koje imaju i koje su, ajde da kažem, nekako
stvarno dovodili... E sad, ja sad kad upoređujem te priče, sa ovima danas te priče ipak nisu bile iste. Drugačije su to bile priče. Ja ću vam reći sad samo jedan primjer. Ja sam, pošto je to bio drugačiji pristup radu, drugačiji pristup problemima, drugačije se tada gledalo na taj problem, ja sam to imala prilike da upoznam ženu koja je živjela na Novom Beogradu i koja je udata naravno bila i mislim da je imala jednu ćerku, koliko se ja sećam, mnogo je to davno bilo. I ja sam čak otišla kod nje kući jer ona je pitala da li neko hoće da dođe da bi ja to ispričala tu svoju priču. Onda sam ja njoj dala svoj privatni broj telefona, pa je ona mene zvala i u vreme i u nevreme. I kad ja mogu da pričam i kad ne mogu, ali ja sam sve to radila da bi na neki način pokazala njoj da eto mi mislimo na nju. Da neko se osjeća sa njom ili na nekoga. Da neko prvo hoće da je sasluša, drugo da je neko razume, a treće da neko hoće da je pomogne. Ona je imala probleme u braku, ali ja se sada ne sjećam da je tu uopšte bilo fizičko nasilje. To je bilo uglavnom psihičko nasilje. Mislim da je čovjek bio neki muzičar, nije uopšte više bitno. I ta vrsta nekog njihovog međusobnog odnosa koji nije bio... Prosto nije postojao. Nisu se oni razumeli. Oni su bili dva sveta, potpuno različiti, na različitim stranama i to nerazumevanje je trajalo godinama. Onda kad je to eskalirao, kad su počele te uvrede i svašta nešto, onda se ona i obratila SOS telefonu. Hoću da vam kažem, to je tako počinjalo. Onda smo mi 1993. godine u martu mesecu dobili poziv od Švajcarkinja koje su iz jedne velike feminističke grupe iz Ciriha. I nas 20 je otišlo tada u Švajcarsku. Proveli smo tamo 12 dana. Jedna grupa je bila u Cirihu, druga u Bernu. Oni su imali svoju kuću, mislim, sa svim tim nekim stvarima o kojima smo mi u to vreme mogli samo da sanjamo. To je potpuno bila druga priča. Međutim, osjećanje da postoji tako nešto i da su one sve vrlo zainteresovane da pomognu na svim nivoima, da one imaju naravno svoje feminističke principe koje su kod nas prihvaćeni delimično, delimično nisu. Postoji grupa koja naravno to prihvati apsolutno, ona druga koja prihvati delimično, treća koja možda ne prihvati nikad. Ali kod njih je to bilo drugačije. To je bila stvarno grupa žena koje su nas sačekale, koje su nas dale mogućnost da boravimo u njihovim stanovima, u tom prilogu, koje su nam sve naravno platili i sve ostalo. E sad, posle tog puta u tu Švajcarsku i kad smo se vratili u Beograd, ja sam prosto osetila, kako bih rekla, obavezu da budem više u toj priči. Jer sam videla da sad ne možete vi iz jedne, ajde da kažem, akcije koju hoćete da radite ili ne znam šta, da izvučete samo ono što je za vas korisno, naprotiv. Što znači obaveza, neki, kako da kažem, lični stav, osjećaj, ljutnja prema svemu tome što se dešava. Da vi morate više da se angažujete u toj priči ako vidite da svejedno što mi ne možemo se upoređujemo s Švajcarskom, nemamo te uslove i mogućnosti. Ali vidite prosto drugačiji pristup, ta želja da se pomogne i to potpuno angažovanje da se nekome pomogne, po meni bilo, znate, nešto novo u odnosu na ovu patriarhalnu Srbiju koju ni sada, kamoli tada, nije postojala neka svest o tome da je sad pogotovo nasilje bilo nešto što je potpuno bilo strano. I onda sam ja tu, što kažete, šta je ta obaveza? Obaveza meni bila da ja se više zainteresujem, da više radim, da me više ima u toj priči na tom telefonu i u svim tim kombinacijama gde neko može da se pomogne i tako sam se stvarno i ponašala. I to je do 1996. godine tako bilo. Ja sam radila svakodnevno, ja sam išla svakodnevno na dežurstva, telefone i sve to što je moglo tada da se uradi i pomogne. Kažem, mi smo tada išli i kući kad neko traže da neko dođe. Zna, naravno, to sad više nije praksa i nije mnogo dugo praksa, ali... Što i nije loše bilo. Nije loše, ali opet s druge strane, znate, vi imate tu razne zakonske prepreke. Prvo, ne mora svako ni da vas primi u svoj stan. Jer zašto bi vas primio? Samo policija može da uđe sa nalogom. Prema tome mogo je da kaže, međutim, ljudi su primali i generalno su svi imali neki, ajde da kažem, pozitivan odnos, jer to tad nije bila aktuelna tema. I to je suština. Onda je 1996. godine ja sam, naravno, na predlog koleginice i uz pomoć koleginice i tako dalje, otvorili smo savjetovalište protiv nasilja u porodici koji dan danas radi. Znači,
koliko to dođe, 21 godina će sada u julu, 8. jula, mi smo otvorili savjetovalište protiv nasilja u porodici, tako smo i registrovani. I onako prvo neki naš cilj je bio da pomognemo ženama u tim neposrednim kontaktima. Da može žena da dođe, da vam ispriča problem, da možda da je saslušate, da eventualno nađete neko zajedničko rješenje. I odmah smo angažovali advokaticu koja je dežurala, radila, i psihoterapeutkinju. Te naše advokatice kojih mi imamo i sada, znači dve rade i sad kod nas u savjetovalištu, advokatska kancelarija Veselinović potpuno besplatno radi za žene žrtve nasilja i sigurne kuće. Znači, mi smo pokušavali u stvari da svaka ta žena koja ima neku vrstu problema može da ostvari, na primjer, i advokatske usluge, koje znamo da su skupe za prosječnu građanina Srbije, i da to bude besplatno u smislu što će naša advokatica ima napisati tužbe, žalbe, sva inicijalna pravna akta koja su potrebna bez zastupanja, naravno, na sudu, nego ono što je. I to se pokazalo vrlo korisnim. Ako kažem da to traje i dan danas, sa uproširenom sastavu, znači sam, i da je uvijek puno, jer to je. Znači da je to jedan dobar vid pomoći bio koji je tada osmišljen. E sad, to je znači bila 96. sedma. Znamo svi kakva je situacija bila u Srbiji, znamo šta se dešavalo u Bosni, sve nam je to onako bilo jasno, to je bilo vreme pred bombardovanje na neki način. I mi smo onako zajednički, jedno, moram da kažem, da ispričam jedan, uveče bio je oktobar jedan slučaj, bio oktobar mesec, padala neka kiša, došla žena sa malim detetom koja nije imala gde i koja je rekla, ja nemam gde ni da spavam. Ja sam izbačena iz stana, eto ja jedino što mogu da odem s detetom u parku. Znate, kraj oktobra, kad je i hladno, i kišno, i neprijatno, i kad žena nema stvarno gde da skloni glavu. E onda smo mi na neki način počeli intenzivno da razmišljamo kako da se otvori sigurna kuća i kako da pomognemo da se te žene stvarno koje su na ulici, koje nemaju gde i koje su žrtve na neki način. Kažem vam, to tada nije bilo u ovom broju ni u ovom obimu koji je danas, ali je postojalo. Bombardovanje je bilo 99. Mi smo, ja mislim, bili jedna od retkih, ne znam za druge, ali jedna od retkih organizacija koja je radila za vreme bombardovanja, koleginica moja. Jer taj stres izaziva i mnoge druge konsekvence. Jeste, naravno. I ono tu što je interesantno, koleginica moja koja je, nažalost, spokojna, i ja smo se onako u smenama radile, ona jedan dan, ja drugi, bez ikakvog. Bez obzira što smo mi onda bili u Dalmatinskoj ulici, a preko puta nas je bio onaj stari IKL fabrika, ne znam, koji je bio na stisku, jel? To je bila metalj, to je fabrika bila kugličnih ležara koje su bili potrebni zbog oružja. Tako da su nama došli i rekli, znate, fabrika je meta, vrlo je blizu, otprilike sami se organizujete. Međutim, mi smo i dalje nastavili da radimo. Ono što kažete, ne samo stres, nego tu se mnogo javljalo žena u tom periodu koje su bile žene vojnih lica i žene policajce. Jer je to je opet nešto, naravno, kad bi se ta neka istraživanja... I nešto o čemu se ne priča. Ne priča. I nešto što se smatra da je perfektno. Vojska, policija i ostali. Ne, uopšte, naprotiv. Oni su verovatno iz straha za sobstvene, ajde da kažem, živote i za to da li će biti mobilisani, da li će biti raspoređeni na ovo ili ono ratno područje. Oni su svi bili nervozni, besni, verovatno, u svim svojim problemima koje imaju, naravno. I onda se tu, naravno, najlakše bilo biti grubi, biti nasilan prema ženi, prema deci, tako da se najveći broj žena koje se nam u tom periodu javljali bila, nažalost, evo rekao vam, žene vojnih lica i policajca. Tako da, eto, kažem, prošlo je to bombardovanje. E sad, mi smo odmah posle bombardovanja dobili jednu devojku koja je bila Nemica, koja je došla iz Nemačke i koja je isto iz neke nevladine organizacije bila u Nemačkoj, koja je pokušala nama da pomogne materijalno, jer to je ovdje uvijek bio problem u novcu, jer ne možete bez para ništa. Ona je došla kod nas i ona je krenula sa, ajde kažem, nekim ovlašćenjem, ambasadom i tako dalje. I prva sredstva za otvaranje sigurne kuće u okviru našeg savjetovališta dala je holandska ambasada. Zahvaljujući njoj, njenom angažovanju, ona je bila tu u Beogradu 6 mjeseci, dosta je radila, upoznavala se, naravno, što je njoj bilo mnogo lakše da dođe do ambasada i do raznih stranih organizacija koje ovdje posluju na ovim našim prostorima i sve ostalo što je nama bilo prilično nepristupačno. Tako da, s obzirom da je to bila
situacija odmah posle bombardovanja, posle tih svih problema koje smo mi ovde imali, mi smo dobili prva sredstva od holandske ambasade i tako smo fakat počeli. I tako kreće priča Sigurnih kuća. Jeste, tako kreće priča. Kada vi, Vesna, čujete neku priču iz vašeg bliskog okruženja, da li se dešavalo, verujem da da, neko od prijateljica, neko od rođaka, kako se onda osjećate? Verujem da ste onda još besniji i još pripremljeniji za rat protiv ove druge strane, ali hoću da kažem i uopšte u tom poslu, koliko čovek, koliko vi uspevate da se ogradite i koliko to zaista jeste posao, a s druge strane koliko se preživljavaju različite priče. Odmah da vam kažem, ne uspevam uopšte da se ogradim. Ja nisam neko ko ume da postavi granice. Ja sam, naravno, slušajući, pričat ćemo i o raznim iskustvima žena sa strane koji rade u nekim drugim zemljama, iste poslove i tako dalje. I uopšte od raznih edukatora, edukacije kroz koje sam ja prošla, ima ih bezbroj, uvek je bilo pitanje granice jedno od bitnih pitanja. Da moraš da postaviš granicu prema problemu. Ja to ne umem. Da se otklonite, da. Nikad nisam umela i naravno nemam razloga ni da kažem da je obrnuto kad nije obrnuto. I onda sam ja to uvek nekako nosila u sebi. Kako? Ne znam. Ne znam jer nikad nisam nešto sebe analizirala, niti sam imala te moguće, niti to znanje. Ali generalno, znate, ja taj problem nosim sa sobom. Ja sam strašno mnogo, znate, kad radite ovako dugo ovaj posao, toliko mnogo priča ima koje vi ne možete, nema tu zaboravila sam ili ne sećam se. Sećam se i pre 15 godina. Ostane ti negde u nekoj kasetici. Da. I u glavi. I to je samo kad se onda nešto podsjetite, naravno vi to sve izvučete. I ono što je tu jako bitno, da li ti kontakti sa tim ženama mogu da se održe i posle problema koje su one imale i boravka koje su u Sigurnoj kući, da li smo u stanju da održimo te kontakte da bi mogli da vidimo da li je ona nešto uradila za sebe ili je samo htela da uradi za sebe. Tako da je i te kontakte smo, eto, uradili, odnosno održavamo ih i danas na najbolji mogući način, jer mi dalje s njima komuniciramo. Drugo, sva pošta koja dolazi, bilo da je sud, bilo da je centar, bilo da je privatna pošta, bilo šta, ide preko nas. Znači, dolazi u našu kancelariju, a onda mi nju pozivamo upravo da ne bi došlo do situacije da muž ili nasilnik ili partner sasvim svejedno skloni. Jeste, da može da vidi adresu i sve to. Tako da održavamo kontakte. Ja opet ne mogu da kažem da su to sve žene. Nisu ni sve žene iste. Ne žele ni sve žene da se podsjećaju na period. A od nekog ne možete. Naravno, neko želi prosto da zaboravi period kad je imao probleme i da sve svedoke tog njegovog perioda prosto eliminiše. I to se razumije. Tako je lakše. Naravno, i to je potpuno razumljivo i tu nema ni osude, ni bilo kakvih komentara. Naprotiv, svako ima pravo se ponaša onako kako osjeća. Tako da je to sve doprinosi svim ovim situacijama, a osnovno pitanje koje ste mi postavili je kako se od toga na neki način ograditi. Ja ne mogu, opet ponavljam, da to uradim. Ja prosto imam utisak da sve ove godine ja živim sa tim, kao sa nečim što je možda najbitnije u mom životu. Naravno, ja ne mogu da kažem ja imam porodicu, ja imam jedan dugačak i dobar brak, imam dve ćerke i dve unuke, znači one su meni, naravno, svi oni su mi na prvom mjestu. Oni su mi nešto što mi je najvažnije u mom životu. Ali verujte, kao pretpostavljam i svakom čoveku, ali s druge strane, verujte da je ovo neki smisao u mom životu. I da se ja kroz ovaj posao imam osjećaj da sam neko na koga makar neke žene mogu da se oslonu u nekim situacijama. Ne može se u ovoj zemlji, to mi svi znamo, uraditi ne znam šta ako ne postoji podrška institucija. To je jasno. Ali s druge strane, kad vidite koliko nekoj ženi razgovor samo znači, koliko je znači to što može da dođe, da ispriča, da se isplače u krajnjoj liniji, da, mislim, joj date neku vrstu saveta, mada, pazite, mi savete u smislu davanja gotovih rešenja ne dajemo, jer to bi bila greška. Vi ne možete ženi reći sad, za tebe je najbolje da uradiš to i to. Ne znam ja šta je za nju najbolje. Ona mora da zna šta je za nju najbolje, a ja sam tu da je podržim, tako? Ali generalno,
pokušavamo nekako da te njihove živote i sve to što je njima problem, da na neki način makar smanjimo time što ćemo je pružiti podršku. I ta podrška u suštini jeste suština cele naše priče i celog ovog problema. Jer podrška mora da postoji. One, nažalost, često podršku nemaju nikakvu. Nemaju podršku prvo svoje porodice, svojih roditelja, svoje majke, ono što se uvek očekuje. Jer vi uvek očekujete da će majke i ne znam, neko ko vam je najbliže, da će vas podržati i da će vam pomoći. Ali najčešće su i majke te koje su trpele nasilje. Vrlo često, nažalost. I tu su majke uvek te koje kažu, ma, trpela sam ja tvog oca, pa sad malo se pretrpi, čuti, neće to večito da traje, smirit će se on, na primjer, kad bude imao verovatno 80 godina. Ma i to je pitanje. Da, ali to je pitanje. I onda, naravno, ćerka se ne podrži, nego se ponovo vraća u situaciju da prihvata da je to normalan način života, što naravno nije i što naravno svi znamo da neće dati nikakve rezultate, ali, nažalost, tako je kako je kod nas. Ljudi smo nekako, pogotovo na ovim podnebljima, skloni različitim pretpostavkama, komentarima, ogovaranjima, pre svega, pogotovo kada su javne ličnosti u pitanju. Vi ste dugo javno eksponirani, baš zbog ove upravo borbe. S jedne strane, pitanje je da li ste bili ugroženi u nekim situacijama i dakle, koliko slobodno možete da šetate, a da ne razmišljate da li će neki nasilnik možda baš vama da se osveti zato što ste njegovoj bivše supruge pomogli, a sa druge strane, dakle, nekako različito komentarišu opet, dakle, ljudi vašu borbu. Pa s jedne strane kažu da ste feminiskinja, s druge strane, koja li je njena priča, jel? Hoću da kažem da nekako smo narod koji neretko svašta kaže. Kako se nosite sa svim tim? Ko je sklon da svašta kaže i da često neprovereno stvari priča. Ono što je tu veliki problem, ne naravno samo u mojoj priči, nego u svim pričama, generalno je što najčešće pričaju ljudi koji ne znaju o čemu pričaju. Znači, mi smo vrlo skloni da komentarišemo sve ono, a pritom ne znamo šta je to. Ja da ne govorim, svojevremeno se govorilo da u ovoj zemlji Srbiji svi su sportski komentatori ili menadžeri, svako je znao sve, a niko naravno nije znao ništa. To ti ne možeš da znaš ako nisi u toj priči. Prema tome, naravno da sam ja neko koji je vidljiv, vrlo vidljiv, ali opet s druge strane, ja nikada nisam imala problema ni sa kojim nasilnikom za sve ove godine. Ja sam imala... Kako to tumačite? Sad ću da vam kažem. Ja sam imala običaj da kažem da su oni suštinski kukavice i da se to nasilje koje se u kućama događa, u porodici, to je u stvari... Oni su smatrali da je to prostor nekažnjivog nasilja, on tu može da radi šta hoće. Nema granice i nema prava. To je njegova žena i njegova deca, to je njegovo vlasništvo, to je tako. I onda on to, da li će onda tuče tu ženu, znate, postojali su tu razne poslovice, istuci ženu ujutru, ako ti ne znaš, ona će znati, ne zna već šta, takve neke stvari. I to onako živi u našem narodu, vi to možete i sada čujete. Tako da, taj koji je tu, ajde da kažem, uslovno hrabar, on u svim drugim situacijama to nije. Jer da jeste, on se ne bi tako ponašao. On bi svoje probleme, ako ih ima, rešavao na drugi način sam, naravno. E sad, ja sam naravno mnogo puta ovo što sam sad rekla i ovako u javnosti, da mislim da su oni kukavice, a onda mi koleginice koje rade direktno i na telefonu i sa svim ženama žrtvama nasilja kažu samo ti pričaj, a kad oni ovde dođe jedan dan, ko zna šta će da bude. Međutim, nama naravno nasilnici dolaze u savjetovalište i mnogo puta su dolazili. Jedno vreme niste imali policijsku zaštitu, sada imali je? Ne, imam sigurne kuće, da. Da, sigurne kuće one, da. Međutim, znate, oni dođu i uglavnom se pravdaju i pričaju da oni to nisu uradili, da je on nju samo gurnuo, a ona, na primjer, došla s lekarskim uverenjem sva modra, da je on nju gurnuo, da on nije imao nameru, da će onda se promeni itd. Znači, oni se nama pravdaju, oni nama pričaju bajke, a u stvari su u svojoj kući nešto potpuno drugo. Prema tome, mislim da cela ta priča ima neko, ajde da kažem, svoj neki i početak i kraj. Jednostavno,
nasilnici su neko ko se ne rađa, mi imamo tako običaj da mislimo da se takvi rađaju, ne rađaju, koji se stvaraju i koji živeći u svojim primarnim porodicama, nažalost, imaju loše uzore. Ako ti imaš uzor u ocu, koji je nasilnik ili dedik, a živi se u istom domaćinstvu, koji je i pijanac i nasilnik, ili imaš kod devojaka obrnuto, imaš primer majke koja trpi ceo život nasilje i ćuti, onda je stvarno situacija takva da oni to ponašanje prihvataju u velikom broju, u velikom procentu. To nije uvek tako, nije uvek, naravno, sva sreća, pa nije. Nesvesno, je li to neki mehanizam? Ne, to je način koji su oni, to je zapravo ono što su imali prilike da vide. Jer ti ne možeš... I usvojili kao prihvaćeno ponašanje. Kao normalno ponašanje, ne znaju za drugo. Mnogo je bitno, zato je cela akcija koja se sad vodi i oko nasilja u školama i oko nasilja među malom decom i uopšte oko svega toga mnogo bitno. Jer mi ne znamo još uvek koliko dece u porodicama ne samo trpi nasilja, a i trpe ga mnoga deca, reći ću vam i to, ali su svedoci tog nasilja. I niko ne može da kaže, pa on nije žrtva ili ona, devojčica, nije žrtva nasilja jer nju otac nije tukao. Ma nju otac nije tukao, ali ona ceo život gleda kako ili on, kako otac tuče majku. I kako, nažalost, u mnogim situacijama tuče i svoju majku. I to moramo da znamo. Onda je, naravno, to dete to gleda i misli to tako treba. I tako ode, recimo, u predškolsku ustanovu ili u školu, tako se ponaša prema drugovima i drugaricama kad mu nešto nije pravo, podigne ruku ili uradi nešto još gore, što smo, evo, nažalost, svedoci u neko vreme unazad koliko se tih ubistava i samoubistava među maloletnicima dešava. U jednom trenutku smo razgovarali nevezano za televizijski rad, pa ste pomenuli statistiku da svaka treća žena u našem okruženju u Srbiji trpi nasilje i onda nekako razgovarajući došli smo do nekog imena gde smo ustanovili ne znajući. S druge strane, da li je to moguće? Da se toliko krije, da se toliko ne zna, da je toliko prisutno? Moguće. Prema istraživanjima koje su rađene do duše pre mnogo godina, ali mislim da se tu situacija nije mnogo promenila, naravno na uzorku, svaka treća žena u Srbiji trpi nasilje fizičko, a svaka druga psihičko. E sad, znate kako, mi kad sedimo recimo u jednoj grupi od nas 10, ispada svaka treća žrtva nasilja. Nije to uvek tako, nije to, ne može to tako da se gleda. Ali može da se gleda na osnovu uzorka gde su žene anonimno popunjavale određene upitnike i izjavili da su žrtve nasilja, kakvog i koliko to dugo traje. Prema tome, o nasilju se ćuti, nasilje se trpi i o nasilju se malo govori. Zašto? Zato što žene, prvo ih je sramota da pričaju o nasilju. S druge strane, one sebe doživljavaju kao krivca, što je do nasilja uopšte došlo. A sa treće strane, one pokušavaju da to sakriju jer znaju da nemaju podršku... Izvinjavam se. Da nemaju podršku ni okoline, ni sredine. Okoline, nemaju kuda. I onda se to krije. I to se krije onako uporno i dugo, sve dotle dok ne se ne... Kako kažu, koji je to moment koji presudi da žena napusti, da krene nekim drugim putem i da traži pomoć. Zavisi i od žene, zavisi i od situacije. Mi smo imali kod mene i sad u kancelariji stoji jedan veliki natpis, ubila ga je kad je počeo da gasi cigarete na licu deteta. A pritom je bilo nasilje koje je trajalo godinama. To se dešavalo pre mnogo godina u Novom Sadu, ali naravno ta žena nije ni osuđena zato što je bila jedna velika peticija od strane građana da se ona ne osudi s obzirom na ono što je trpela i kroz što je prošla. Ali hoću da vam kažem, činjenica je da žene u nekim situacijama kad više ne mogu, uglavnom je to kad oni postaju nasilni prema deci, kad su deca žrtve, kad deca imaju problem i kad ona jednostavno shvati da je to što je ona trpela, trpela je, ali da ovo dalje više ne može da trpi. Onda se obrati ili ako je baš pretučena, pa se onda posle, što je isto vrlo čest slučaj, pa se on obrati policiji, Centru za socijalni rad, odnosno zdravstvenoj ustanovi koje daju uverenje i slika sve te podlive i sve ono što ima na prelome često i tako dalje. Onda se, naravno, posle toga smešta u sigurnu kuću uz pomoć
centara ili policije i dolaze kod nas. Je li ključno pitanje zapravo samopouzdanja, vere u sebe, ljubavi prema sebi kada govorimo o ovom problemu? Dakle, jedno je naučeno ponašanje, jedno je vaspitanje. Sve su to obrasci koji su negde usput se čuli. Ali u kojoj meri zapravo te žene veruju u sebe i u trenutku kada stupaju u taj brak i u tu ljubav i kada počne to nasilje, da ne govorimo na koncu, dakle kada su već odlučili, hvala Bogu, jer ne mogu kuda dalje? Samopouzdanje se stiče ako odrastate normalno. To je suština. Ako vi odrastate normalno, ja izbjegavam i taj termin jer je to pitanje šta je normalno. Da. Svako ima tu svoje tumačenje, ali ako živite u jednoj porodici koja je skladna, u kojoj postoji ljubav, razumevanje, mogućnost školovanja, sve ono što treba detetu u odrastanju, vi ćete steći samopouzdanje i shvatit ćete kolike su vaše vrednosti i mogućnosti. Ako ne živite u takvoj porodici, ako stalno imate uvrede, stalno imate komentare, ja recimo, vi ne možete da verujete koliko devojaka, odnosno žena koje dođu, kažu da ih otac ni u čemu ne razume. Šta god da uradi, ona je kriva. Kako god da se obuče, ona je opet kriva. A da li izlazi ili ne izlazi, da li je neko došao, drugova ili drugarica u kuću ili nije došao, ona je kriva. Znači, uvek je ona kriva. Kako sad očekujemo... Tu ima i braće starije, to je interesantan podatak. Ali kako mi očekujemo da takva žena ima samopouzdanje? Odakle? Znači, ona je ceo život ubeđivana od strane očeva, što kažete, i braće, i ko zna koga sve, da ne vredi. I da manje vredi od drugih. I da pogotovo manje vredi od sina. To je već poznata stvar. Jer kod nas u Srbiji se to drugačije tretira. Znači, sin je sina, devojčica je tako, dete. Rodilo se dete. Ali suštinski tu je problem što takve osobe ne mogu da steknu samopouzdanje. One su prosto neko ko i kad uđe u neku vezu, znači kad uđe u neki brak ili u neku vanbračnu vezu, sasvim je sve jedno, one se i osjećaju kao neko ko je niže kvalifikovan ili manje vredan. Jer su tako naučile. Tako su ih prosto vaspitavali. I ona je u tom odnosu prema tom svom partneru također neko ko je manje vredan. Jer ona se tako i ponaša. Znači, ona misli da njega mora da sluša, ona misli da mora da ga trpi, ona misli da sve njegove primedbe mora da prihvati. Da ako on kaže majka ti je ovakva ili sestra ti je onakva, da prestane da se druži, da prestane da zove, da prestane bilo ko da je dolazi u kuću i da se tu stvara taj sistem eliminacije žene koje ostaje same i nad kojim je mnogo lakše sprovoditi bilo koje oblik nasilja, nema zaštitu. Koja je nemoćna. Nemoćna potpuno, nema zaštitu, nema nikoga. A ona opet smatra da treba tako da se ponaša da bi on bio bolji. Jer on će time što ona prihvata sve njegove primedbe, ona misli on biti bolji. Međutim, on naravno nikad neće biti bolji, on će samo tražiti da kaže sve više i više. Znači, sve više će očekivati od nje. Da ona bude ta koja će da ga sluša, da, ne znam, prihvata, da sve ostalo što se dešava, dok ne dođe do nekog fizičkog obračuna, jer je ona za to kriva. I ona prelazi preko tog fizičkog obračuna. Ako vam kažem da su kod nas žene dolazile, koje kad pitate da li trpite nasilje, ona kaže, ne, ne tuče on mene, samo me šamara. E sad, znate, ako u Srbiji šamar nije nasilje i nije oblik nasilja, nego se smatra da je to normalno, onda je naravno i normalno da one preko toga pređu i da one misle da će se to na tom šamaru ili šamarima završiti. Ne završava se nikada, ali one i dalje ćute jer se boje da ih neko ne okrivi, da je to ona je kriva što se to dešava, ona je kriva, nije dobra žena, nije dobra majka i ne znam šta, i pokušava da tu svoju porodicu održi kako tako. A u kojoj meri je također prisutan moment osude okoline, odnosno predrasuda, primitivizma u kome živimo, ogovaranja opet tog istog i osude? Vrlo prisutan, jer mi nismo, ja prvo moram kažem da žene nisu solidarne, bez obzira što smo mi vrlo sklone da pričamo o solidarnosti i tako dalje. Ja bih voljela da je ta solidarnost na nekom većem nivou. Ali verujte da nisu. Mi pođete samo od drugarica, sve mi znamo, prošli smo kroz razne faze i godine života. Drugarice, umjesto da vas podrže, naravno ima i oni koji podržavaju, ima i oni koji su stvarno prave drugarice, ali većina nije. Većina je tu da prokomentariše i da se zlurado
nažalost, nasmeje ili prokomentariše ako neko drugi ima problem. I to je ta neka, možda neka ženska surevnjivost. Ne mogu ja to baš da definišem na pravi način, ali suštinski očekuje se da mnogo više solidarnosti ima među ženama, pogotovo koje su, eto, sticajem okolnosti žrtve nasilja i ne moraju da budu žrtve nasilja, nego prosto imaju neki problem, nego što stvarno imaju. Da. Govorimo o nasilju nad ženama, o borbi protiv istog. S druge strane, ne možemo da ne pomenemo muškarce i što se više priča u Srbiji o nasilju nad ženama, nekako pojavljuju se i slučajevi gde žena nasrne na muškarca, a oni su vaspitavani opet na drugačiji način, da su lovci, da su hrabri, da su Srbi, da moraju da istrpe sve i svašta. Svedoci smo i nekih manipulacija ženskih, dakle, perfidnih načina, također možemo reći zlostavljanja. Jeste li vi imali takve klijente, odnosno ljude koji su vam se obraćali, kako vidite taj problem? Nasilja nad muškarcima verovatno ima, mi svi to znamo, jer ja, da se vratim na konvenciju Saveta Evrope, samo dve rečenice koje je doneta, čiji smo mi potpisni, koji smo mi prihvatili, stupilo na snagu kod nas 1. avgusta 2014. I u obavezi smo da uskladimo zakone sa tom konvencijom. Mi smo, tu se pominje nasilje nad ženama pod jedan, a pod dva nasilje u porodici. Znači, ako se pominje nasilje u porodici, to je nasilje koje se dešava na svim članovima porodice. Tu su normalni muškarci i deca i roditelji i rođaci, već zavisi ko, kako i u kojim uslovima živi. Prema tome, nasilje nad muškarcima je evidentno. Mi imamo puno slučajeva muškaraca koji dođu i žale se na nasilje i manipulacije koje doživljavaju strane svoje žene. Ja jedino mogu da kažem da za sve ove godine nisam videla muškarca koji je došao i pošalio se da ga žena tuče. Zamislite koja bi to tek bila sramota za njega u ovoj zemlji? Pa ja, naravno, da, da, zamišljam i verujem da bi to bila velika sramota u ovoj zemlji, ali s druge strane, ono što je tu neka, prvo što je nasilje nad ženama nešto svetski problem i to znamo svi. Prema tome, u najrazvijenijim, najbogatijim zemljama žene su žrtve nasilja. Postoje svuda sigurne kuće, veliki broj sigurnih kuća, sad da ne navodim, bojim se da ne odem isa. Da, ne, pričamo o nama i ovdje konkretno. Znači, mi imamo situacije gde muškarci faktički, oni mogu da napuste, oni mogu da odu. Kod žene je to druga situacija. Žena je uvek sa decom, ili u većini slučajeva, naravno ima i ekstremnih slučajeva gde nije, ali uglavnom i sa decom. Žena je neko ko, seleći se ili seljavajući se iz tog njihovog zajedničkog ili ličnog stambenog prostora, zavisi od uslova, koja povede tu svoju decu da bi mogla da se skloni od nasilja, od onoga što trpi. Muškarac može jednostavno se pokupi da ode. Zbog čega se ulazi u takve veze? Ja znam da psihijatri kažu da je to sadomasohistička veza. Moguće da ima i takvi. Moguće, ja ne znam. Ali sigurno je to mali procenat. Žene sa pričom, ono, znate, čuli ste 100 puta, žene vole kad ih neko bije, posle toga su, ne znam, bolji, ne znam šta. To su gluposti. To su stvarno gluposti koje ja ne znam iz kog veka ovde potiču, a još uvek postoje. Niko ne voli da ga neko tuče, niko ne voli batine, niko ne voli maltretiranje. I niko ih ne zaslužuje, imamo i taj moment zaslužio. Naravno, ne postoji razlog da neko... Pa i dete je zaslužilo, imamo i to. Ma kako dete, znate, ono srušilo čašu ili šolju i prebiješ ga. Pa ono se osjeća krivim, deca se strašno osjećaju krivim, misle su one krive za sve ono što doživljave. Ali da se vratimo na ovu početnu temu. Znači, žene su te koje u tim nekim situacijama imaju potpuno drugačiji, kako bih rekla, mogućnosti su im drugačije nego što su muškarci. Muškarac može da se pokupi, da ode, da zatraži razvod ili, ne znam, već raskid veze ili ne znam šta. U ostalom, postoje mnoge ustanove za pomoć takvim bračnim parovima koji su u situaciji kad ne mogu da funkcionišu zajedno, a ne mogu ni jedno bez drugog. Ima i takvi. Prema tome, postoji savjetovalište za brak i svašta nešto, i naše savjetovalište i sve to, gde oni mogu da se obrate za pomoć, da mogu oboje da dođu, gde može da se naprave, da kažem, neka supervizija, da se vidi o čemu se tu radi. Međutim, to malo njih koristi. Suštinski, muškarac, kad mu žena predloži da odu negde, da razgovaraju sa psihologom, psihijatrom, zavisi kakvim terapeutom nekim, oni obično kažu, ja nisam lud, ti ako si luda, idi. Znate, to se kod nas i još uvek tako smatra, da samo ako si lud, ideš kod psihijatra ili psihologa,
pritom se mešaju psiholozi i psihijatri, to naravno nije ista struka, ali se uvek misli da je to psihijatar, znači da je to samo za bolesne. I onda se to izbegava i sve tako dok to nasilje ne eskalira do te mere da više neko to ne može da izdrži. A u najčešćim situacijama, odnosno u 98% slučajeva koje mi imamo, to su žene. To su žene sa decom, nažalost sa decom. Rekli ste da imate dug brak, skladan i podršku supruga, verujem. Šta vam on kaže u nekim danima vaše borbe? Šta kaže? Kaže li nekad daj Vesna, diži ruke od toga? Moj suprug je lekar po struci i ima jako puno razumevanja. On je neko da nije on takav bio. Pitanje je da li bi ja mogla ipak ovoliko da se angažujem vezano za ovaj posao koji radim. On mi je dao podršku, on je neko ko će uvek da me isprati, da me sačeka, da mi dati u smislu ako negde idem i tako dalje. Često ja idem i po raznim gradovima u Srbiji, razne tribine se drže, predavanje i tako. Tako da nemam stvarno ni jednu ružnu reč koju bi mogla da kažem za njega ili za te naše odnose koji su stvarno skladni, gde on potpuno razume i nikada mi nije rekao ništa loše u smislu prosto da ja sad to treba da prekinem ili što kažete vi manise ili batali kako bi mi u Srbiji rekli to. Nikada nije. Naprotiv, uvek kad sam ja u nekom problemu i kad ja kažem imamo problem s tim i tim ili s tom i tom ili sa ne znam nekim trećim, petim, nije bitno, on mi uvek pomogne da nekako rešenje, ako ja imam dilemu, da mi pomogne da ja tu dilemu, naravno, ne slušam ja uvek, ja nisam baš tip koji je mnogo poslušan, ili bolje rečeno uopšte, ali s druge strane, mnogo mi koristi podrška. To je ta podrška o kojoj mi uvek pričamo. Znači, podrška je mnogo bitna i u ovim situacijama kad radite i u situacijama, naravno, kad imate problem. Smatrate li sebe dominantnom ženom? Uopšte ili u braku? Kako god želite odgovoriti. Ne. Nemam ja problem niti dominacije, niti ne znam, meni često kažu, znate, ono, jaka žena, pa ne znam, dobila sam čak i nekakve nagrade na tu temu. Ne, ja ne mislim uopšte da je to to. To je prosto razumevanje, ono što ja imam, mislim, prema svim ženama koje imaju problemi koje naravno nemaju, ali na neki drugi način imaju neku dilemu. Imam to razumevanje, imam upornost određenu da se neke stvari moraju da pomere sa mrtve tačke. Uostalom, čitav moj, da kažem, radni deo koji je vezan za ovu temu od 1992. godine, u stvari pokazuje jednu veliku upornost da se došlo do današnjeg dana na ovaj način. Jer mi danas pričamo o nasilju kao problemu, mi danas imamo novi zakon koji je stupio na snagu 1. juna, mi danas imamo potpuno druga rešenja, a ja sam, da kažem, uslovno svedok kada sam krenula i kada ne samo kad sam krenula. Od telefona koji nije radio. Apsolutno, apsolutno drugačijih priča. I kad smo otvorili savjetovalište, izašla jedna mali članak u politici na onoj beogradskoj strani da je otvorena savjetovalište i tako dalje, ali smo mi odmah krenuli da dobijamo pozive i da nam žene dolaze i da dolaze kod advokata, ovo što sam malo pre već pričala. Znači, uvek je postojala ta neka dobra volja da se nešto uradi, ali ne od strane institucija, nego uglavnom od pojedinaca i, nažalost, uglavnom od onih koji su već prošli kroz neke probleme pa su imali više sluha za to. Suštinski, institucije, policije, u to vreme, se obratite policiji tada i da kažete tu i tu se dešava nasilje, on kaže pa šta, pa kao i ja tučem svoju ženu, pa šta. Znate, to je bilo vreme 90-ih i nije važno više kojih godina. I strašno vreme. Strašno vreme, inače kad je nasilje bilo na sve strane, kad je oružje bilo, ima ga naravno i sada, ali kad je oružje također bilo na sve strane. I da je strah bio na sve strane. Naravno, i da su problemi bili. Još veći problem. Vi ste, Vesna, šta po struci? Ja sam pravnik po struci, ali naravno moja struka je odavno... Bliska, da. Moja struka je odavno otišla meni u zaborav jer se time ne bavim. Mi imamo te advokatice naše koje stvarno onako vrlo lepo rade i vrlo su nam korisne za žene koje imaju problem sa nasiljem. A ja sam kroz razne edukacije koje sam prošla, rekoh i malo pre, a ne znam da li
da li bih znala broj. Da nabrojite, da. Na neki način edukovana za ovaj posao, na način na koji mi to radimo i pokušamo da pomognemo. Postoje ljudi koji, gledajući vašu misiju i koji, gledajući tu borbu, nekako ne mogu da veruju da neko sa takvom upornošću može da se bori za druge žene, a da sam nije prošao kroz neku golgotu. Međutim, to ne mora biti situacija. Naravno da ne mora. Mene često neko pita, ta otprilike, da li sam ja imala neko iskustvo. Ja rekoh malo pre, moj brak je pristojen brak, stvarno nisam imala tu vrstu iskustava. Ali na neki način, znate, živeti, ja sam prvo odrasla u maloj sredini. Ja sam odrasla u Raški, koje je jedno malo mesto, ispod Kopaonika na Ibru. I gde sam, hteli mi ne, u tako malim sredinama gde čujete i vidite, tu nema, nije to Beograd, pa ti sad dođeš kući pa zaključiš vrata, pa te ne interesuje ni... To je druga priča. Tamo se živelo nekako zajedno, tamo se sve čulo. I svako je tu znao sve šta se dešava. Da ne kažem šta se gde kuva, ali znali su šta ko radi i kako živi. I onda ste još tada se imale prilike da vidim te neke žene koje su imale probleme, o tome ćutale. A to naravno nije Raška samo, nego je to svuda tako bilo. I u vrlo možda drastičnim oblicima koje mi negde pokušavamo da, ajde kažem, da stavimo iza sebe i da o tome ne pričamo. Prema tome, gledajući, slušajući, imajući prilike, drugo znate, ja sam, kad sam rodila svoju stariju ćerku, pa kasnije i mlađu ćerku, one su naravno obe u braku, da kažem, za sada dobrom braku, nikada nisam, uvek sam pokušavala da proniknem da li tu nešto nije u redu. Nisam mogla da proniknem. Eto, to je, na primjer, verovatno ta moja devijacija, neka profesionalna. Pa dobro. Da proniknem da li nešto nije u redu i da li, eto, moji zetovi. Međutim, nisam uspela u tome. Ne daj Bože, naravno. Sigurno bi videli, ne daj Bože. Videla bi verovatno, ali ne daj Bože, naravno. Želim, mislim, da svim devojkama i svim ženama život bude lep, uspešan i sreća, neto. Šta drugo da kažem? Sreća je ipak najveća stvar u životu koju ja želim svima koji ne samo ovo gledaju, nego apsolutno svim ženama na svijetu. Šta su neki životni postulati kojima ste nekako zadali sebi zadatak da svoje ćerke naučite? Pa ja sam neko ko je svoje ćerke, ne mogu da kažem, prvo naučila sam ih to što se tiče, pošto odgovorim prvo na to konkretno pitanje, što se tiče tih prava, tih mogućnosti. Jer ja i sad, znate, kad kaže, mi sad imamo ženu koja je pilot i sad otprilike svi o njoj pričaju kao o trećem svjetskom čudu. To je apsolutno za mene nedopustivo. Koja je razlika između žena? Zašto bi sad žena pilot bila atrakcija, a muškarci, ne znam šta sve, kakvi ratni i ovakvi piloti, nisu atrakcije. I ne samo to, to sam uzela kao jedan primjer. Nego uopšte ta podeljenost, znate, žene to ne mogu, žene to mogu. Ja sam moje ćerke učila da mogu sve. Da prosto mogu sve, da se ne plaše. Naravno, svi mi imamo strahove, to je normalno. Ali da se ne plaše toga što rade, niti svojih mogućnosti, da ih to prosto ne uplaši u nekom sudaru sa nekim drugim mišljenjem gde će neko reći, ma kakve žene, one to ne mogu. Ili zato, žene su loši vozači. Ili žena nema u skupštini. Ma kakva? Uopšte ne prihvatam tu rodnu podelu. To mi je najstrašnije nešto što čujem. A pritom strašno zameram ženama što ćute o tom. Što to prihvataju kao normalno. Znate, on je nju uzeo. Ja kad čujem on je nju uzeo, ja dobijem, da, on je nju uzeo, dakle je uzeo. Ili on je nju izveo. Gde je kuća, šta? Ne razumem. Znate, to su neke stvari svakodnevne koje mene kao ženu vređaju. I učila sam naravno svoje ćerke da i njih to vređaju. A se privatno borite protiv tih izraza kao čekaj bre, koga si ti izveo? I šta si ti? On je ovo, on je. Znate, ona mora da uzme njegova prezime. Ma ne mora. Ma ne mora. Moramo da prihvatimo činjenicu da smo ravnopravne i da ne mora ništa. Tako će lepo se to rekao. Super. Svaku emisiju iskreno završavamo jednim segmentom gde ja započinjem rečenice, a gosti završavaju svojim asocijacijama, a sad ćemo malo nekako o ovoj temi da prilagodimo pitanja. Dobro, dobro. Pa hajde recimo da krenemo od pitanja nasilje je... Vrlo prisutno i nešto protiv čega se stvarno i iskreno treba boriti. Strah je početak čega?
Pa strah je između ostalog i početak mogućnosti da ti neko učini nešto nažao. Jer znate, postoji jedna izreka da se nasilnici plaše, hrane zapravo strahom žrtve. Prema tome, ako se žena plaši i ako to pokazuje, i ako je taj strah stalno prisutan, ona će nažalost imati uvek problem i uvek treba raditi na tome da se žena oslobode od straha. Pod jedan. Izlazak iz bezizlazne situacije može biti kada? Može biti uvek jer ne postoji bezizlazna situacija. Prosto, to mi je poruka neka, znači ne postoji bezizlazna, postoji ona iz koje se teže izlazi i ona iz koje se lakše izlazi. Ta iz koje se teže izlazi, ja znam kako to izgleda, jeste dugotrajno, jeste strašno, pod navodnicama, ali izlaz postoji. Prema tome, do tog izlaza treba doći upornošću, dobrom voljom i dobronamernošću. Život može biti lep ukoliko? Ukoliko si srećan. A sreća je jedna od najbitnijih stvari u životu. I za sam kraj još jedno pitanje. Sloboda je? Sloboda je nešto što je možda najbitnije. Da možeš da odlučuješ o sebi, da možeš da živiš slobodno, da možeš da razmišljaš i da možeš da kažeš ono što misliš. To je sve sloboda, a ona ti čini sastavni deo života. Hvala vam puno, Vesna. Bio je ovo nešto drugačiji intervju sa vama. Neka ovo bude jedan od, kako da kažem, naših priloga u borbi protiv nasilja nad ženama i da pokušamo nekako da ovom emisijom, bar za delić, osvestimo neke žene da ne moraju da trpe. Hvala vama što ste me pozvali. Bilo mi je vrlo prijatno i hvala vam još jednom. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, čuli ste nešto drugačija priča, pre svega iskrena, sa iskrenim podacima i sa nekako iskrenim doživljajima ljudi oko nas. Budite dobro, cenite sebe, svoje živote, volite sebe i svoju slobodu i znajte da je uvek sve moguće ukoliko to želite. Prijatno veče, naredne nedelje, neka nova, drugačija, iskrena priča.